E ako ga smatraš nema, imaš, ako ga smatraš za drugo, on to nema što ni da ga pita, ni da priča sa njim, on treba sam da zna što može po njemu. Miki, ovo je ovdje tutorial, Miki. Malo pre si rekla da kad trener ne voli Bog, ostaje drugo, raz druga, ga sad cveta ti ova Ivana ne zajebala. Ne, ne, cveta, pričamo, pa njima o prijateljstvo, ne o ljubavi. Pa ko je? Pa vi imali prav 4,5 godine, pa što je kozu koji je rekli, ako da nema gdje da ne gdje dalje, svi sad ovo, ne desno digu kamo. A ne, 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 Totalno, velko, totalno se pobrkao mi. Nimalo. Kako vređenje inteligencije? Za bilo sve da se desi među razvoj, da uđem u vezu, ja s njim ni u jednom trenutku ne ide žao mi da se... Ali bi bilo normalno da ti se njih ljubiš se starom ljudima, da ih kao deca šta radi? Ali ovo je totalno drugo, Miki, ona pita za druženje. Pa dobro, ali u tom druženju kao da ne smeta. Nije niko u vezi starom. Čuo ovu što lajze. Da, ona sve vrijeme, da. Što njoj priča uvijek, tražite što. Da, to sam cijela da kažem. Partnerskom seksualnom odnosu sa osobom koju ti voliš. Kad bi se zaljubio, kad bi se zaljubio, kad bi se zaljubio, da. Što se radi, što ti se od osoba koji se zaljubio? Prošle godine napušao par puta radi toga brutala. Pa jes, zaživanje traje godinama se zaljubio. A jebi ga, sad godinama traje, a ja se zaljubio preko noći. Ovdje se može čovjek zaljubiti u tijelu. Da, čuj, zaljubljivanje traje godine. A kad je moja situacija, ja odmah preko noći. Kod mene u njihovim očima sve preko noći, sve preko noći. Sad što je kad... Ivana, samo da kažem nešto na... Izvini! Samo da kažem... Čekaj. Tara, izvini, ti si pričala sve vrijeme dok smo mi pričali. Da. Svo vrijeme oko vas, Sara. Sve vrijeme si pričala, a sad kad je o tebi tema... Dobro, mogu da kažem. Mensur je sad rekao, zaljubljivanje traje godinama. U mojim situacijama ljudi ovdje od mene traže da se zaljubim preko noći, da se odljubim preko noći, da se razvedem preko noći, da se pomirim preko noći. Čekaj, pa budite ravnopravni prema svima, jebote. Ja sam mu na to rekao, nisu svi nestabilni emocije. Ajde, jebote, u jednom odnosu vam odgovara da se zaljube preko noći, u drugom odnosu vam zaljubljivanje traje godinama. Odlučite se šta pričate, jebote. Dobro, ali nismo im dali za to pravo, jer smo se mi zbilja zaljubili vrlo dobro, brzo. Dobro, ali nema da priča kako zaljubljivanje traje godinama, a onda meni kaže zaljubila si se. A ko je rekao zaljubljivanje traje godinama? Mensur. A prvi se zaljubio nakon 3 dana. Da. Izjavio da je zaljubio. Dino, o tebi pričam, dok se muvaš s Marijanom, a pričaš o Tari. Mislim da bi mu smetalo u trenucima da se, kad se zaljubi u Taru, smetao bi mu Matej, ja svakako pomislio bi na takve stvari. Što se Matej tiče, ja ne znam kako gledalcima da objasnim, evo u trećoj sam pokušao da objasnim, evo sad ću da pokušam opet da objasnim, pa što je prijatno. Mislim da bi Matej svanulo kad bi se oni slučali. Moje. Kako svanulo? Uf, kako me želac. Što si za promenje mišljenja? Kako ti donesem? Imam tamo u sobi. Imam u sobi neke žute male. Ja sam ga pitao lepo, da još prvo večer kad smo ušli, šta ti misliš, jel su oni nešto krenuli da se zezaju, ja znam da su se i napolju poznali, znam da je Tara rekla da je Dino lep i simpatičan i ovakav i onakav, ja sam ga pitao šta bi mislio, kaže on pa nek se smuvaju sutra. Dobro, to je on rekao, ne znaš ti da to misli, zašto da dolazi? Piše da ti dalje ideš. A šta ja da mu radim? Da ga raspolutim, lobotomim, da mu da mi piše cedulica na koju ću vidjeti? Dobro, ti ćeš mišljenje u odnosu na ovo stari. Pa i u odnosu na njegovo ponašanje. Da, o tebi pričam, jel rekla lepo da se obukla najlepše što je mogla, onako kako voli, našiskala ga da vidi jel može nešto da bude, nije bilo ništa, šta još da mu radim, da ga jebem da bi smuo tako. Ne znam, pa mislim. Mi samo razmatramo da će... Jebeš i zašto tu ne da šansu njima doma, razumiješ šta? Pa mora jedite bolje. Šta je tako? I ovdje džedra je ovdje bilo. Ne dajem ja, nije kod... Ja evo nek sam pravo da grešim. Evo nek mi dokažu da grešim. Evo Mateja, ako grešim, ili... Šta? Ovo, ženazno, paži da grešim.
ja samo smatram, Ivana. Mene Đedović oženio. Ivana, ja samo smatram da Tara ne bi mogla nikada bude sa Dinom. Ne samo što je Mateja tu, nego jednostavno ja njih ne vidim u tom nekom odnosu. Dino je Dobrica, ali dobro, ne mora znači da se ona ne može prilagoditi tim stvarima. Ali ja mislim koliko god ona surova bila i pričala neke stvari, da je sa svojim izlaganjem za haljinu, crnu kosu, štikle, mnogo toga rekla. Njoj i te kako... Ja sam to sinoć rekao da znaš. A ti bi se bio luda kada bi bio s njom. Samo se. Ali nije ovo da kada ti meni zameraš neku stvar. Ne! Ja sam tebi rekao sinoć šta sam ti zamerio. Ne, ti si meni sinoć zamerio nešto zašto si mi dao apsolutno pravo i podršku pred dva dana. Ti si mi pred dva dana rekao. Halo, ti si meni rekla, nemoj molim te, dolazi kod mene i Mati, neugodno mi, ja sam se sklonio. I u njenom... Ja kad sam se sklonio, onda si počela ljubomorstva sa Mateju. Ja ljubomorstva. Da, i onda si rekla kao u tom... Šta sam uradila? Ova skočila, ja otišao do WC, ova skočila tuđe, te me komentira. Samo se sklonio. Da. A, udružujemo. Što? Kaži! Ljudi, ljudi! Kiri mi se sleđa. S kim se propucala? Sam se propucao. Sa Stefanom. Raspravljao. Koji je problem? Kaže meni, šta si sad uradila ovo? Kaže Dalila, reko, molim, šta si sad uradila u ovoj situaciji? Reko, šta sam uradila? Pa, komentarišeš? Reko, da, komentariš. Aha, nešto sam ja u svojoj glavi kao. A ja nešto ti reko u svojoj glavi. Mislim, šta sam uradila? Ustao prokom. Sto puta govorim, jedno, ti drugo. Znači, pita me čovjek, ne mogu da ne odgovorim. Prestani. Šta ti ima pitat? Pa pitaj njega šta ne ima pitat. Šta ti imaš pitat non stop Dalilu? Pitaj njega. Što ne kažeš na kontama? Što je? Pa pitala sam šta, ne razumijem. Kaže, šta si uradila sad? Šta sam uradila? Pa komentarišeš, pa ja reku komentarišeš. Aha, nešto sam ja u svojoj glavi kao. Ne znam šta je pomislio da sam uradila ovdje. I ti kao, nešto. Pa ja reku nešto si u svojoj glavi. Zdravo. Ne kažem odjebi. Da, bilo ko ti non stop. U takvim situacijama i tvoje komentira i šta bilo, šta što kažeš, šta se smeš, što priključi od jebi i zdravo. Jo, ja ne smijem ovdje više ništa. Dobro, pa ja ću isto pa će ti smetati. Pa šta ćeš ti? Šta ćeš ti? A s kim ćeš ti? Ajde, isto. S kim ćeš ti? Isto. Šta, s kim? Ko mi god oba će tako i razgovarati, pričati, ulaziti u priče i u razgovor. Ulaziš u priče. I u raspravu. Ulaziš u priče, samo tebi ne dobacuju. Dobro. Samo tebi ne dobacuju. Dobro. Da, meni dobacuju, tebi ne. Tebi niko ništa ne dobacuje kad pričaš. I u prolazu, i ovo, i ono. Da, i ti se nasmiješ, i popušiš cigaru, i duvaš dim, i ovo, i ono. Nemoj ti misli da ja ne vidim neke stvari. Kao i sinoć s njom, što sam vidjela situaciju. Nemoj da vidim stvari koje mi smetaju. Pogotovo s nekim, za koga si već imala problem. Zbog nekoga s kim si već imala problem. Sinoć ko se svađa sa mnom. Te fore. Te fore udice realitija. Sinoć posle svađe sa mnom, si izašao napolje ovdje, zapalio cigaru i obratio se njoj i nasmijao se. Ja te vidjela sa ugovorom. Njoj. Aleksandra? Da. Po što? Po što? Po što? Što ja pričam sa Stefanom? Sam nikad bio povezana, nešto vezano. Ja sam ja bila povezana s njim, osim to da smo kao... Da, bila povezana. Pa nije to bila povezanost. Povezana. I ove godine se raspravljali, svađali i ne znam šta. Ne možeš da razgovaraš s njim. Ne možeš da razgovaraš s njim. Ne možeš. Ko što ja ne mogu sa Sandrom Čepinom. Pa to je tvoj izbor, ja tebi nisam to zabranio. Nisi, mogu razgovarati s njim. Možeš, ili imaš potrebu? Mogu komu. Imaš potrebu. Imaš ti potrebu s njim. Ima. Imaš ti potrebu s njom? Ja nemam, imaš ti potrebu? Ja evo imam potrebu s njim da pričam, kad mi dobaci nešto. Nemoj ti meni da stavljaš da sam ja tebi zabranila sa nekim odnos ili bilo šta. Ako imaš potrebu da pričaš, pričaj. Ako imaš potrebu da joj se vratiš, vrati joj se. Ako imaš potrebu da se žvalaviš, žvalavi se. Sve što imaš potrebu, radi. Sve što imaš potrebu. Kad mi neko dobaci nešto, ja ću odgovoriti. Ako ja dobacim, to je moj problem. Pa neko ti dobacuje stalno. Kad meni neko dobaci, to je njegov problem. Kad ja dobacim, to je moj problem. Ako ti stalno neko dobacuje, ti imaš stalno potrebu da ulaziš. Šta si rekao, šta, zašto, kako, da se raspraviš? Imaš potrebu? Pitam te još jednom, ili imaš potrebu? Kad ti god dobaci on ili neko bilo ko ovdje da se da ulaziš u raspravu. Možeš mi odgovoriti? Alo? Hoćeš mi odgovoriti? A daj, molim te, svađa, rekao se mi smo vidjeli.
Evo, pitam te još jedno. Hoćeš mi odgovoriti, ali imaš potrebu ko ti god dobaci da ulaziš u raspravu? Šta sam dovoljno rekao? Dovoljno si rekao. Pa neću da ulaziš u raspravu s nekim ko ti dobacuje konstantno. Na našu temu i na tuđu temu. Kajš, aj skini mi se. Viš kako ti spominješ ljude koje ne trebaš da spominješ. Kajš, odjebi dečko u skokovima. I zdravo. Šta si imaš raspravlja? Kajš, odjebi. Joj, Bože. Ja, evo, ne potumači to ko kako hoće, ja se neću izjasniti. Osjedit ću preko noći ovdje. Ne bih te pitala, druže, ti si uvijek meni pao toliko u očima, ne postoji opcija. Mi smo već pričali na tu temu. Ne znam zašto podrežaš temu, kad bi mora pitala. Ja ti sinoć i jasno stavila do znanja danas, kad se završi dodatak, jer si gladan, žedan i to je to. Matija, molim te, konkretizuj, poentira, idemo dalje, moram ću idemo dalje. Ja to ne bih tako uradio, ne potumačim ko kako hoće. Ja znam da onda se zaljubi, on uđe odnos da bi ja njemu smetao. To je potpuno prirodna stvar. Ali, ja, meni ne smeta to. Ja ako njima smetam, to je okej. Okay. Kako, meni tuđu krivicu prebacuješ, pa to nema ni na mapi, to ne postoji na mapi. Ne postoje takve stvari. Neću da se raspravim, neko ko ti stalno dobacuje, ti samo... Pa šta ja imam s tim? Ne deri mi se. Šta imam ja s tim? Ne deri mi se, ne deri mi se. Ne deri mi se. Prvo ne deri mi se. Vidi kao. Prva stvar ne deri. Kao mangupski stavi, kao ne deri mi se. Kao, i kao ruka u jakri, znaš i... Čepet. Sad ti neko dobacuje, sad se ti svaki put traš uplesti pa ti to u radiš. Raspravu. Ne. Ti to isto radiš? Ne. O Bož. Ne volim nepotrebne rasprave koje mogu dovesti do nekog pitanja negativnog, pa daj i ti ulazim u raspravu. Pa to ti radiš. Bolje spriječiti nego liječiti. Pa to ti radiš, ti daješ prostor ljudima. Ti daješ prostor ovakvim ljudima. Ajde, ovi ljudi, druga strana, ok, ima prostor i bez toga. A ovo, da ti spominješ, da ispada da sam ja nešto zabranila, daj, molim te, ja ne vidim te ljude, ovo meni vazduh. Ove face, ovo nosevi, vazduh, za mene vazduh, ali tebi nije vazduh. Tebi nije vazduh, očigledno ti nije vazduh, čim imaš potrebu da spominješ te stvari. Problem, ženo, kad ja kažem za Anđelu da su dan i noć razlika, ona i Tara, ti meni, ti se ljutiš. A viš kako ti to nas to prebacuješ. Pa jebo te, logično kažem. Evo daću prostor njoj, evo njoj ću. Evo logično kažem. Evo, po tvojom mišljenju ću dati njoj prostor. Pa ne prebacujem, nego kažem kako jeste. Svakom ću dati prostor. Kažem kako jeste. A meni ne mora... Dobro, boli me, kurac! Boli te kurac? Jel te boli kurac? Ja kažem nešto za nekog, ti meni prebaciš. A ja tebi prebacujem što se svađaš.